Koronavirus potvrđen kod još 392 osobe, 10 pacijenata preminulo, u Batočini 6 novozaraženih. Predsednik Vučić nastavio konsultacije o formiranju nove vlade. Održana svečanost povodom završetka komandno-štabnog usavršavanja 66. klase. Otvoren sportski balon za decu bez roditeljskog staranja. Ministarstvo zdravlja Vlade Republike Srbije saopštilo je da su u našoj zemlji u poslednja 24 časa potvrđena još 392 slučaja koronavirusa, a preminulo je 10 osoba. Od poslednjeg izveštaja testirano je 9910 osoba, a od početka epidemije do sada 534488 građana. Ukupan broj preminulih od početka epidemije povećan je na 452, procenat smrtnosti je 2,25, a na respiratorima se nalazi 184 osobe. Broj hospitalizovanih pacijenata je 4716, dok je od početka epidemije u našoj zemlji obolelo 20109 osoba. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje Kragujevac, od 517 obrađenih uzoraka, 174 su pozitivna na virus korona. Od tog broja iz Batočine je 6 novozaraženih. Od početka epidemije do sada u Šumadijskom okrugu zaražena su 1153 lica, od tog broja 929 pacijenata iz Kragujevca, 73 iz Aranđelovca, 60 iz Knića, 31 iz Topole, 29 iz Rače, 22 iz Batočine i 9 iz Lapova. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić nastavio je danas konsultacije o formiranju nove vlade sastankom sa predsednikom SPAS-a Aleksandrom Šapićem, koji je predvodio izbornu listu Aleksandar Šapić – Pobeda za Srbiju. Predsednik Vučić je ocenio da je razgovor sa Aleksandrom Šapićem, predsednikom stranke Srpski patriotski savez, bio dobar i istakao da se razgovaralo o ključnim problemima Srbije, njenom ekonomskom napretku i borbi za očuvanje vitalnih nacionalnih interesa. Predsednik SPAS-a Aleksandar Šapić preneo je da očekuje da se ponovo sastanu u naredne dve nedelje, te da ga je predsednik Vučić informisao o državnim pitanjima, poput Kosova i Metohije i situaciju u vezi sa koronavirusom. Ministar odbrane Aleksandar Vulin prisustvovao je svečanosti povodom završetka školovanja oficira 66. klase komandno-štabnog usavršavanja Škole nacionalne odbrane, održanoj danas na Vojnoj akademiji. Obraćajući se polaznicima 66. klase, ministar Vulin je istakao da se srpski narod u teškim i najtežim vremenima uvek osloni i okrene samom sebi, ali kakva god da su vremena i koja god generacija da se suočava sa njima, ona uvek ponudi isti odgovor i svojim precima i svojim potomcima – borba za opstanak i slobodu. Srpski narod u teškim i najtežim vremenima uvek se osloni i okrene sebi samom. Ali kakva god da su vremena i koja god generacija se suočava sa njima, ona uvek ponudi isti odgovor i svojim precima i svojim potomcima. Borba za opstanak, borba za slobodu. Zato srpski narod u ovakvim danima može da se osloni na svoju vojsku, na ljude koji je čine. Zahvaljujući upornosti i tvrdoglavosti vrhovnog komandanta Vojske Srbije Aleksandra Vučića, ova vojska je i bolje opremljena, i bolje nagrađena, naoružanija, sigurnija, modernija, ali ovo je vojska koja iznad svega neguje vrednosti koje su je učinile velikim, koje su je učinile slavnim. Zato i u ovim teškim danima ovaj narod može da se osloni na nju. Ne pitamo mi koji nam neprijatelj preti, već pitamo šta je potrebno da učinimo da sačuvamo svoju zemlju, svoj narod i svoju slobodu. Kao vojno neutralni, sami biramo svoje prijatelje i biramo ih po zasluzi i po vrednosti, a ne po bilo čijem naređenju. Za to pravo se izborila ova generacija i to pravo neće ustupiti nikome i ni po koju cenu. Vojnik Vojske Srbije, oficir Vojske Srbije, uvek je tu za svoj narod, uvek je tu da pomogne, uvek je tu da se žrtvuje, uvek je tu da učini i više nego što od njega traži služba ili mu se da bilo koje naređenje. On je tu ne zato što je zaposlen u jednoj od institucija države Srbije, već zato što je životna misija koja se zove služenje Vojsci Srbije, njegov razlog postojanja i ponos pred budućim generacijama. Hoću da vam se zahvalim
na rezultatima, na strpljenju i na upornosti. Hoću da vam kažem da se od vas očekuje mnogo, da se očekuje da takvi kakvi ste bili budete i dalje, samo još bolji, i da vrednosti koje su vas učinile vrednim izbora da budete danas ovde prenesete na svoje potčinjene, na svoje kolege, na svoje saradnike, ali da ih prenesete na svoje kćeri i svoje sinove, da budu baš takvi kakvi ste bili vi, samo još bolji. Hoću da se zahvalim i vašim porodicama, zato što su bili tu uz vas i za vas. Očekujemo od vas da godine koje ćete dati budu samo još bolje i samo još uspešnije, da zaslužite zahvalno sećanje potomaka. Pripala mi je posebna čast i odgovornost da vas u ime 66. klase komandno-štabnog usavršavanja pozdravim i zahvalim što ste svojim prisustvom uveličali ovu svečanost, što ste sa nama i što zajedno sa nama delite trenutak posebnih osjećanja, osjećanja ponosa, dostojanstva i visokog morala. Komandno-štabno usavršavanje predstavlja svojevrsnu prekretnicu u karijeri oficira, daje kvalitet, pruža potrebna znanja i veštine i obezbeđuje nam prednost neophodnu za uspešno komandovanje. Posebno želim da naglasim da upućivanje na komandno-štabno usavršavanje predstavlja veliko priznanje za naš prethodni rad, ali i izuzetnu odgovornost i obavezu da u budućnosti naše zadatke obavljamo predanije, uspešnije i bolje. Postignut odličan uspeh tokom usavršavanja ukazuje da smo mi, polaznici 66. klase, opravdali epitet izabranih i poverenje koje nam je ukazano, kao i da smo usavršavanje iskoristili na najbolji mogući način. U ovoj klasi nalazi se 66 oficira Ministarstva odbrane Vojske Srbije, 5 oficira Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 1 polaznik Oružanih snaga Alžira. Danas možemo reći da smo ih osposobili da komanduju taktičkim jedinicama, uočavaju i rešavaju probleme, organizuju rad u komandama taktičkog i operativnog nivoa na pripremi, organizaciji i realizaciji misije i zadataka vojske. Oni su naoruženi znanjima i veštinama iz taktike, operatike, vojne strategije, logistike i poznaju savremene sisteme i naoružanje. Kroz 13 predmeta izradu stručnog rada pokušali smo da ih što bolje pripremimo za dužnosti koje ih očekuju. Zahvaljujući međusobnom poznanstvu, oni će već od sutra moći brže i efikasnije da ostvare sadejstvo i saradnju u vremenu i prostoru. Ovu priliku koristim da se zahvalim svima koji su učestvovali u realizaciji nastavno-obrazovnog procesa i pomogli da se on kvalitetno realizuje. Posebnu zahvalnost dugujemo jedinicama na terenu. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Vlade Republike Srbije saopštilo je da su deca iz doma Jovan Jovanović Zmaj uz podršku ovog ministarstva dobila jedinstveni sportski balon izrađen po najmodernijim standardima i prilagođen njihovim potrebama. Tom prilikom ministar Zoran Đorđević istakao je da je ovo prvi put da ustanova ovakvog tipa ima objekat koji ovako izgleda, uz napomenu da će ovaj sportski balon koristiti 300 korisnika ove ustanove. Tako reći, posle godinu dana od ideje koja je potekla kad smo posljednji put bili zajedno sa ovom decom van Srbije, oni su bili na moru prošle godine i pričao sa direktorom Milačićem. On je rekao da bih najviše volao da naša deca ovde u Zvečanskoj i deca na staranju i bez roditelja imaju sportsku halu na kojoj bi mogli da se bave sportom, jer i on i ja mislimo da je sport nešto što najviše pomaže da naša deca odrastu na najnormalniji način. I upravo sa tom idejom mi smo krenuli, kažem, sredinom prošle godine. Budžetirali smo sredstva i verovali smo da ćemo završiti to u toku ove godine. Malo smo možda zakasnili jer je bio plan da se to završi pre nekih možda mesec dana, ali u svakom slučaju vrlo je bitno da danas imamo ovde objekat koji će biti ponos svima nama. Prvi put deca iz Zvečanske imaju sportski objekat, prvi put ova država na neki način misli o našoj deci kad je u pitanju sport i ja verujem da ćemo na takav način i u buduće raditi. Naša ideja jeste da ono što radimo za ovu našu decu da bude uvek najkvalitetnije i upravo zato smo izabrali da bude ovo kvaliteta ova hala i tako ćemo kad je u pitanju dalje naše ulaganje i u buduće raditi. Očekujemo u narednom periodu da nastavimo sa ulaganjem. Radili smo i završit ćemo vrlo brzo materinski dom, on treba da bude završen takođe isto ovih dana, a posle toga krećemo u renoviranje
Zvečanske i ona će biti takođe, ja mislim, na ponos i ove države i ove vlade, jer će biti po najvišim standardima. Tako da, eto, ovoj deci želim da u sport i u zdrav život rastu, a u nama svima želim da još više brinemo o njima i da pokažemo još više razumevanja prema ovoj deci. Direktor Centra za zaštitu odojčadi, dece i omladine Zvečanska, Zoran Milačić, preneo je zahvalnost resornom ministarstvu i ministru Đorđeviću na pomoći u izgradnji ovog sportskog objekta, istakavši da će deca sigurno mnogo vremena provoditi na ovom mestu. Ja moram da kažem da pri našoj ustanovi je 7 objekata i da je ovo namenjeno za svu decu u svim našim objektima. Znači, kapacitet naš je 528 mesta, mogućnost da koriste svi sa različitim željama i sa različitim mogućnostima da se nešto od sportskih aktivnosti realizuje. Ova ideja koja je potekla, znači, u saradnji sa našim ministarstvom i sa našim ministrom, i eto, možemo da kažemo, iako su bili ovi teški dani, da je malo usporenije tekla gradnja zbog virusa, da smo došli do kraja i naše veliko zadovoljstvo što možemo da objavimo da balon može da se koristi. Vreme sutra u Batočini i okolini pretežno sunčano i sveže, moguća kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Vetar će biti slab i umeren brzine 10 km na čas. Minimalna prognozirana temperatura biće 14, dok će maksimalna dnevna dostići 23. podeljak. U nedelju sveže i kišovito. Koronavirus potvrđen kod još 392 osobe, 10 pacijenata preminulo, u Batočini 6 novozaraženih. Predsednik Vučić nastavio konsultacije o formiranju nove vlade. Održana svečanost povodom završetka komandno-štabnog usavršavanja 66. klase. Otvoren sportski balon za decu bez roditeljskog staranja.